mislim da se ne trudiš dovoljno. A i pušiš ulja, brate, ko Turčin, ne gasiš. Ja, vidi ovako, nisam pušila 9 mjeseci i ne mogu više. A Janu sam dojela 10 mjeseci, ja ne vidim da ona sad nešto pametnije i zdravlja od druge djece, izvini. Dobro, možda je samo lenja, bre. Ali ipak bi mogla da se potrudiš još malo. E pa, Pavle, vidiš, meni se sere više od dojenja. Ja ne mogu da se osjećam ovaj krava muza da stavlja. I meni to vidiš ne pričinjava zadovoljstvo da ne voli da moja svoju. I gad, čovječe, ja ovako lepo tebi uvalim flašicu, imam život na par sati, šta pa? Meni? Da. Kako si ti sebi? Jo. Aj, normalno, Pavle, ja sam sebi. Ma neću da moči ni sebe ni druge, ako neće, Sisu njegov problem. Okej. Okay. Šta je frkao, Savajle? Neću više da dojim. Ne moraš. Sile, neće Kosta da se dobro, Sile, šta, opušteno je. Hajde ti najbolje znaš kako treba, jel, majka si slično. Mislim, kako ono kaže, deci ništa dobro donijeti neće ako je majka nesrećna i nezadovoljna, to se na njih najgore odrazi. Dakle, najbolja mama je, to je samo faza. Evo, faza preko. Vidi, mama! Mama, vidi, sjaj! Ma svi kojima, sestro! Ja nisam ovako zamišljala svoj život! Mama, nije! Dobro, ovo je sve nekako sve se bide lakše, opuštenije, a nekih imam je pritisak da se pa trgam između neuspeha i natježem u golove. O, ajde, molim te, o kojim neuspesima ti pričaš? Na prvo mesto ti imaš dvoje predivne deca, znaš ti šta bih ja dala? Ja, no! Bravo, sine, ljubite. I ostalom, evo, možda bi tetka mogla da skuva neku supu, bar. Možda ti je stalo mleko jer ne idemo kuvat. E pa, tetka je do 6 na poslu, a posle će kod Andreja. A ti si zeti neviđeno nezahvalan, ja sam pravila kolače pre 3 nedelje. A meni su baš... Pravila si ti kolače zbog onog tvog... A meni su baš... Onog tvog zalizanog. A meni... Jarno, pričam! Ono što je spičio pola pleka, baš bi ti zbog nas pravila. A meni su baš bili lepi kolači. Suvi, pregoreli. Jano, idi sad kod brata u sobu kad si ga probudila i zabavi ga igrajte se, brzo! Kada si igram, on je mali, samo plače. Beba je, Jano, sve vidi vam skroz. Vidi, gde si pošao, čoveče, šta ti ja moram na posao? Pa u ostalom, ovaj mali tamo prišli, šta ću ja sa njim? Je, Zorka, vidi, nemam pojma. Ne znam, s Janom je sve nekako bilo drugačije, ovaj mali samo vrište i plače, ne znam, ja ga se plašim. Dođe. Pa nemoj, kačeniče, ti ga se plaši, pa komu je odak stili ja? Bo da me ljudi nije zajebavati, da ja ću da posao ga zakasniti. Jano, Jano, srećo, idi tamo malo u sobu, zabavi batu, viš kako plače, gladan je sigurno, ide tako samo to, da mu kupimo je. Thank you.